Joe, cours pas comme ça. Dis, y'a pas le feu chez toi. Hey Joe, viens dire bonjour, t'en mourras pas. Moi je rentre à l'heure qui me plaît. J'ai même plus de montre, j'ai tout mon temps. Jesu ove dve u vezi jedna s drugom? Da, volim da ih vidim zajedno, ali bilo ih je 3, 4, 5, pa ih nemam, nažalost, morao sam da ih prodam. Hey Joe, si on parlait, hein? Mais de quoi? Hey Joe, le Vietnam, la bombe, tu t'en fous de tout ça? Pamtim Beograd kao veliko gradilište i velike ruševine. To je bilo 51. druge kad sam ja uspeo da gledam i da mirišem. Sve mirisalo na sveži asfalt koji su stavljali u Narodnog fronta ulice gde sam ja stanovao. I to je bio broj 17 i postoji neki balkon tamo na četvrtom spratu našeg stana kojeg stalno kad prođem tom ulicom dignem glavu i pogledam, jer ja svake noći do nedavno padam s tog balkona. Kad sam izlazio kao klinac na taj balkon, imao sam utisak da ću se provali i da odem dole na taj trotoar i da se razbijem. Nikad nisam pao ni u jednom snu, tek onaj početak pada koji je grozan. I to je trajalo do nedavno, pa kažu da je to strah od života i od propasti i od definitivnog pada, ali ja sam ga sanjao do nedavno. U Francusku sam morao da odem. To je mesto gde su išli svi umetnici tog doba. To je bila 72. godina kad sam ja krenuo i to je bilo obavezno. Slikar gde će da ide nego u New York ili u Pariz. Eto, ja sam izabrao Pariz jer sam govorio već francuski kojeg sam odavno učio po školama i to je bilo mesto koje me prosto čekalo i ja sam tamo došao s najvećim zadovoljstvom i isto sa velikim strahom. Pa je i Pariz bilo mesto velike opasnosti za mene i eto, proveo sam u Parizu nekih 40 godina. Iako idem stalno ponovo u taj divni Pariz, ali sam uglavnom u Beogradu već skoro 14-15 godina. Ja sam napustio Beograd i neko relativno bezbrižno blagostanje, otišao u Pariz i tamo naišao na surovu stvarnost. Trebalo je sa slikama koje sam tada radio da se pokažem, dokažem, da uspem da ih prodam, da živim, da plaćam račune i tako dalje, sve ostalo što zahteva jedan život. Ja na susreću nisam imao puno problema, nekako mi se osmehnula sreća, pa sam sreo prave ljude. Sreo nekog Patrika Valbera, čuvenog pisca nadrealizma, Amerikanac u Parizu, koji je bio bog i batina za nadrealizam. I preko njega sam uspio da dođem do neke moje prve male galerije gde sam izlagao. Eto, tako korak po korak se išlo kroz vreme i napred celih 37-8 godina intenzivnog mog boravka u Parizu. Nous n'irons plus jamais où tu m'as dit je t'aime. Nous n'irons plus jamais. Tu viens de décider. Mene Miće Jovanović Božinov pozvao 2005. godine da otvorim fakultet za umetnost i dizajn kod njega i ja sam sa velikim oduševljenjem došao, maltene sutradan sam spakovao kofere, došao i napravio zajedno s njim jedan fantastičan fakultet koji je bio po najbolji na ovim terenima od Beča do Istanbula i to je funkcionisalo sve super, ali ja sam sada malo u penziji više nego na poslu, tako da sam prepustio mlađim ljudima da se bave tim
delom kojeg sam ja započeo i nadam se da će to da nastavi dalje da funkcioniše kako treba. U Istanbulu sam živeo od moje sedme godine, od prvog osnovne do trećeg, i to mi je po najlepši deo mojeg detinjstva, da kažem. Tu sam video svašta i veliko siromaštvo, veliki luksuz, nosače aviona američke u Bosforu, razne ratne brodove, kadilke, bjujkove, najlepše žene, Avu Gardner i ne znam koliko sam sve tamo video sasvim onako sakriven iza mog oca ili majke gledajući to čudo. I taj Carigrad vizantijski na mene ostavio najveći utisak. To je najlepše mesto na svetu, u stvari najlepši položaj za jedan grad na tim poluostrovima i na tim ostrovima, jedan grad koji potiče još iz srećeg veka do danas. Danas kažu da više nije onakav kakav je bio iz mog detinjstva, ali ja u njega nisam otišao možda 70 godina ili 100 godina, tako mi se čini, ni jednom, iako želim intenzivno da ga ponovo vidim, ali se sve bojim da ću videti ono što ne želim da vidim. Da neću naći onaj Istanbul kojeg sam toliko voleo. Moj otac je bio generalni konzul, a u isto vreme je Jan Fleming bio generalni konzul Engleske i moj otac ga je poznavao površno diplomatski, ali nije znao da je Jan Fleming pisac tada James Bonda i on je u Istanbulu napisao From Russia with Love i jedan od najlepših James Bondova i to je bilo mesto u stvari špijunaže. Istanbul, to jest Turska, nije ratovala u Drugom svjetskom ratu, tako da se svi sjatili tu i Rusi, Amerikanci, i Jugosloveni, ko zna ko još, Bugari i Grci, tako da je to davalo, stvarno taj grad je davao jedan utisak neke fantastike koja me oduševila. I da nisam bio u njemu, ne bi bio ovo što sam, čini mi se tako. Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Pariz je uvek najlepši grad na svetu, pored Istanbula, naravno. To je najnegovaniji grad kojeg sam ja video. Tamo nema jednog santimetra trotoara koji ima neku rupu ili neku falinku. Sve je perfektno, od Avenija do malih ulica na Montmartru. U Francuskoj postoji zakon koji kaže da onako kako je sređen Champs-Élysées, treba bude sređeno i posljednje selo na jugu, severu ili zapadu Francuske. Znači, svuda je ta infrastruktura grada, odnosno mesta, identično nameštena, posvećena je maksimalna pažnja, tako da nema nikakve razlike između Champs-Élysées i jednog sela u Francuskoj. Takvog sam ga zatekao kad sam došao 72. godine i ovih godina kad odlazim, nalazim da je on još fantastičniji, da je to neverovatna pažnja i prosto jedna neverovatna želja da se francuska kultura što više pokaže svetu preko tog divnog Pariza koje je jedno mesto gde možete rukom da dirnete isti kamen kojeg je dirnuo neki francuski kralj iz 12. 13. veka. Sve stoji i sve vam je na usluzi i sve pod zaštitom države. Tako da je Pariz onda i danas isti. Zvali su ga grad svetlosti. Šta znači da su trčali u 19. veku svi u Pariz i mnogi umetnici su izgoreli krila na tom svetlu jer im se nisu ostvarile nade koje su išli da traže u Parizu i u Francuskoj, posebno u Parizu. Eto, prvi Van Gogh se ubio jer je bio očajan kako je bio primljen. Modigliani takođe, to postali posmrtno po najveći slikari svog doba i uopšte.
Tako da ja imam nekoliko prijatelja koji su se ubili, slikara, moje komšije u Rue de Clignancourt, jedan se obesio, nezadovoljan, tako su ga našli jednog jutra da visi između svojih slika. Znači, nije Pariz, ne odlikuje se Pariz samo po tome, i u Beogradu se verovatno ubijaju umetnici koji ne mogu da ostvare sve svoje želje, ali eto, moram da kažem da je Pariz, pošto je toliko sjajan i toliko privlačan, za mnoge i tragičan. Nikola, vlada Crne Gore, pre više od skoro jednog veka, poslao je u Minhen Iliju Šobajića da izuči slikarsku školu. Vaš deda Ilija Šobajić bio je i osnivač sa Ljubom Ivanovićem Likovne akademije u Beogradu. Jeste, da, negde 35. Je li tako? Sad se slavila 50-godišnjica akademije. Uglavnom su negde 60. godina u Pariz otišli naše arhitekte. I puno naših arhitekata je radilo u Parizu i vrlo su bili uspešni, neki čak izuzetno uspešni, tako da je to bila najveća grupa Srba ili Jugoslovena, uglavnom su to bili Srbi, koja je funkcionisala u Parizu i s njima sam se ja družio. Puno sa nekoliko slikara, družio sam se i sa Dadom Đurićem, kojeg neizmerno cenim. Svi smo se voleli i družili do ovog rata. Pa kad je izbio rat, onda su se naravno pojavila različita mišljenja, pa smo se diferencirali, jedni su bili za, drugi protiv. Tako da je to divno druženje prekinuto ovim ratom. Skip life and then go. Turn cartwheels across the floor. I was feeling kinda seasick. The crowd called out for more. The room was humming harder as the ceiling. Kad sam ja došao, vidio sam da je masa tog našeg sveta iz šnajderskog sveta, jer su Srbi tada valjda jeftino šili, pa su ih ove velike francuske modne kuće i tekstilne kuće zapošljavale i oni su radili intenzivno dok im Kinezi nisu došli i oteli sve, jer su bili 10 puta jeftiniji. Jednu haljinu su šili Kinezi za 5 franaka, a Srbin za 50, tako da su počeli da gube posao. A moj atelje koji se nalazi pored Srpske crkve, koja se nalazi iza Montmartra, tu mi je atelje i tu je puno srpskih radnji, tako da sam tu video masu tog sveta, uglavnom šnajderskog, koji me oduševljavao i koji su živjeli toliko bezbrižno, kao da opasnost ne vreba nijotkud oni. Tako sam ja stekao utisak da njih baš briga da li žive u Parizu ili u nekom njihovom selu u Srbiji. Njima je to sasvim svejedno bilo. Niko nije govorio francuski osim 10 reči, ali su se snalazili bolje nego francuski advokati. Znali su sve štosove pravne, kako da izbegnu, kako da oni dođu do rezultata. Tako da
su bili fascinantni i zapanjila me ta njihova snaga, tako ta njihova vedrina, bezbrižnost. Kad sam prvi put ušao u jednu kafanu pored Srpske crkve gde sam uzeo taj atelje pre 30 godina u Rue de Clignancourt, uđem u tu kafanu i kupim pivo za neke radnike koji su mi dovršavali atelje. Neki gazda kafane Miša, neki veliki čovek od 200 kila, kad sam se pojavio na vratima, viče: "O, gde si ti?" Sad ja mislim on mene zna, prepoznao me. Pa rekao: "Evo tu." "Pa gdje ti atelje?" Kaže: "Pa, kažem, tu mi je iza ćoška." "A šta ti šiješ, haljine ili bluzone?" Pa rekao: "Ja sam slikar." "A, radiš na Montmartre portrete." Njima su samo šnajderi, ceo srpski svet, to mora da je šnajder, ne može bude niko drugi, ili neko ko gore na Montmartre radi one portrete za turiste. Tako da su me oduševljavali koliko su bezbrižni i ludo, preterano veseli. I svi se oni jako dobro, vidim, snalaze, rade, uglavnom su u šnajderaju ili u zidarstvu, zidaju, prepravljaju stanove, vodoinstalateri i tako dalje. Šta će im jezik za to? Oni se ne uključuju u francusko društvo nikako, nego tako što su došli da uzmu neke pare i da šalju kući. Nije njima cilj pravljenja ne znam kakvih veza sa Francuskom ili sa Nemačkom ili sa bilo kojom drugom zemljom. U Americi je očigledno sasvim drugčije. Tamo naš čovjek kad ode u Ameriku, posle dve godine on govori već srpski sa engleskim naglaskom, ako ste primetili, što nije uopšte slučaj sa Srbinom da govori srpski sa francuskim naglaskom. I onda vidim da deca ovih intelektualaca, arhitekata i drugih govore srpski, i to se insistira u tim kućama da im deca govore kući srpski. Oni francuski u školama govore i naučili su ga izvanredno i to im je maternji jezik, ali ih se insistira da govore srpski. Dok ovi drugi, šnajderi, zidari, vidim njihova deca uopšte ne govore srpski. Oni su Francuzi, njih je možda i blam da sad govore tamo neki srpski jezik, kad se ovdje govori lepi francuski. Tako da ta deca uglavnom ne znaju srpski ili ga nabadaju. Et maintenant, que vais-je faire? Vers quel néant glissera ma vie? Tu m'as laissé la terre entière, mais la terre sans toi c'est petit. Vous mes amis, soyez gentils, vous savez bien que l'on n'y peut rien. Koliko sam ja primetio, Kinezi su najsnažnija zajednica. Taj Chinatown u 13. arondismanu u Parizu, kineski, je vrlo moćan i strašno zatvoren. Govorilo se da u tom naselju od možda, ne znam, 500.000 Kineza, niko ne umire. Nikad oni nisu videli mrtvo Kineza. Znači, on umre i negde nestane ili se zameni za nekog drugog. To je, tako se pričalo, da tamo nema smrtnih slučajeva u toj ogromnoj kineskoj zajednici. Kinezi su neverovatan narod i posle sam ih u Kini još bolje upoznao i oduševio se s njima, ali ove Kineze koje ja znam, slikare u Parizu, su vrlo vezani. Oni vrlo malo govore francuski, par reči, iako žive decenijama u Parizu i čitaju kineske novine, govore kineski. Pa eto, to je to neverovatno. Kako Srbi opstaju koji ne govore francuski nego pet reči? Pa i svaku takvi srpsku reč prebacuju na francuski i obratno. Mislim, govorimo o ovim šnajderima, da ih nazovem. A Kinezi još više. Jedan Kin Chun, moj drug, čuveni kineski slikar koji ima atelje pored mog na Montmartre, ne govori uopšte francuski. Ja kad mu kažem bonjour, on je duže od mene u Parizu, 50 godina. Bonjour, on ne zna šta to znači. Nije nikad to želeo da zna. On govori kineski i onda ima ženu koja nešto prevodi otprilike aproksimativno i tako, ali on je vrlo uspešan kineski slikar.
Slovenskom paviljonu svoje slike i skulpture izlagao je Miloš Obajić, akademski slikar koji živi i radi u Parizu. Bilo je predstavljeno 12 slika velikog formata i 3 skulpture koje su nastale između 1991. i 1995. godine. Mislim pre svega da je ovo jedna od srpskih pobeda da dobijemo ponovo naš paviljon koji je još od 38. zvanično srpski. Ovo je izložba kao sigurno najznačajnija izložba godine ili dve godine, bijenalska, venecijanska, prema tome se smatram da sam izuzetno počastovan što predstavljam Jugoslaviju. U jednom vašem intervju sam pročitala sledeće. Ja sam tamo u Francuskoj u jednom momentu bio onaj koji inspiriše etničko čišćenje u Bosni. Tako su me nazivali u francuskoj štampi. To je trajalo godinu dana, a ja nisam imao pravo niti mogućnost da se branim, što me je izuzetno povredilo. Kako u jednoj razvijenoj demokratskoj zemlji možete da nemate pravo i da nemate mogućnost da se odbranite? Jeste, pa to je ta demokratija štampe koja je apsolutno podređena interesima država koje zapadne Evrope ili zapadnog sveta. To što ste sad pročitali desilo se 1995. godine kad sam ja izlagao na Bijenalu u Veneciji kao srpski slikar i izazvao buru negodovanja francuskih novinara. Kako to da jedan Srbin izlaže genocidan tip, izlaže među nama na Bijenalu u Veneciji. Tako da su izmislili da sam ja jedan od tih genocidnih ljudi, što da ne. Iako sam francuski državljanin paralelno, i proglasili su me u celoj maltene francuskoj štampi, bar u glavnim listovima, kao onoga koji podržava etničko čišćenje u Bosni. To je chantre de depuration ethnique. Chantre, to je onaj neki koji peva veliku pesmu tom zlodelu. Tako da sam ja pokušao da dam u toj štampi moj odgovor, da kažem da to nije istina, nisam uspeo da objavim moje odgovore. To se završilo na sudu i rezultat je bio da ja nemam pravo da napadam francusku štampu koja je stub francuske civilizacije, što i jeste istina, ali oni su mene napali bez ikakvog razloga, da me nikad nisu ni pitali šta ja o tome mislim i koje je moje mišljenje i da provere da li sam ja zaista neki zločinac iz Bosne. Ima u Parizu puno ljudi koji vide da je to, što oni kažu, bobar. To je jedna neistina, kompletna, urađena, samo u interesu NATO pakta, nikako u interesu Francuske. Tako da masa mojih prijatelja je bili su sasvim svesni šta se radi, o čemu se to dešava. Međutim, bilo je isto i ljudi koji su verovali slepo televiziji, novinama i mene pitali, sećam se, jedan me komšija pitao, tebe nije blam i sramota da pripadaš srpskom narodu? To dotle ide, a znamo se 30 godina i on odjednom smatra da treba to pitanje da mi postavi. Da li je mene blam što sam Srbin? Evo, pre neki dan je u Le Monde Diplomatique izašao veliki tekst dva francuska novinara koji kažu da sve te 90. godine u francuskoj štampi su bila čista laž. Zašto? Zato što je francuska štampa morala da bude simetrična i podudarna sa željama NATO pakta koji je bombardovao jedan narod od 8 miliona stanovnika u sred Evrope i morali su da pričaju priče koje je NATO pakt želeo da se čuju. Tako da i ja ulazim u taj kontekst. Miloš Obajić je jedan genocidni tip koji je tamo ubio u Bosni i sad zamislite, on izlaže na Bijenalu u Veneciji. Retiens la nuit pour nous deux jusqu'à la fin du monde. Retiens la nuit pour nos cœurs dans sa course vagabonde. Serre-moi fort contre ton corps. Il faut qu'à l'heure des folies. Kako biste opisali naš srpski mentalitet? Pa to je teško. Srpski mentalitet, pa buntovan i nadžijski, verovatno najkraće rečeno, veliki buntovnici i koji misle o sebi
bolje nego što smo. Ali i to je dobro da se misli bolje nego što smo. Bolje to nego da mislimo da smo ološ i loši. Srbi misle da su prvi narod i ja isto mislim da smo mi prvi narod. I zato sam ovde sa najvećim zadovoljstvom u Beogradu među narodom koji je prvi narod na planeti. Hey Joe, cours pas comme ça, dis y'a pas le feu chez toi. Hey Joe, viens dire bonjour, t'en mourras pas. Moi je rentre à l'heure qui me plaît, j'ai même plus de montre, j'ai tout mon temps.